Da li ste znali da u svijetu postoji oko 10 miliona socijalnih preduzeća i da zapravo oni čine oko 2% globalnog bruto društvenog proizvoda? Socijalna preduzeća stavljaju svoju misiju ispred profita. Oni postoje, nastaju da bi rešili neki društveni problem u različitim oblastima. I nekako se život cele zajednice pokrenuo, celog sela i svest ljudi se za ovih 5 godina koliko mi aktivno radimo mnogo promenila u pogledu prihvatanja osoba sa invaliditetom. Suština etno mreže je da upravo bude podrška ženama koje su dugoročno nezaposlene, koje žive u unutrašnjosti i teško dolaze do prilika da se afirmišu i da nađu izvor prihoda. Socijalno preduzetništvo je podrška društvu i iskorak ka dostojanstvenom životu. Tako da, birajte proizvode socijalnih preduzeća. Da li ste znali da u svijetu postoji oko 10 miliona socijalnih preduzeća i da zapravo oni čine oko 2% globalnog bruto društvenog proizvoda? Što je zapravo negde više i od modne i od marketinške industrije. Ovu epizodu NALED podcasta snimamo u okviru projekta Efikasnije javne nabavke i održivi lanci snabdevanja za unapređenje konkurentnosti uz podršku švedske vlade. Posvećujemo je upravo ovoj temi, ovoj novom vrsti ekonomije koja zapravo je više od profita, koja negde u prvi fokus stavlja čoveka i integraciju onih kojima je to najpotrebnije. Razgovaramo danas o tome ko su socijalna preduzeća, kako rade i zašto i dalje nekako nisu dovoljno vidljivi. Čućemo kako posluje jedno gazdinstvo sa društvenom misijom, sa kojima se izazovima susreću oni koji vode socijalna preduzeća i da li je zapravo zakonodavni okvir uspeo da prepozna i da negde podrži ovaj sektor. Iznad svega, mi razgovarat ćemo danas o ljudima, o hrabrosti i empatiji koji zapravo nam pomažu da gradimo jedno bolje društvo. Moje ime je Irena Đorđević-Šušić, ja sam šefica jedinice za inovacije i preduzetništvo u NALED-u i velika mi je čast i zadovoljstvo da danas o socijalnom preduzetništvu razgovaram sa Violetom Jovanović, izvršnom direktorkom NALED-a i predsjednicom etno mreže. Violeta, dobrodošla u naš podcast. Zdravo, I Irena. Marijom Lalović, vlasnicom Udruženja građana Zelena plantaža Iva. Dobar dan i dobrodošle. Hvala, bolje vas našli. Da krenemo polako, Violeta, zapravo jedna od čestih zabluda NALED-a jeste da nekako zagovara samo interese velike privrede. Međutim, danas govorimo o socijalnom preduzetništvu i to kao važnoj temi unutar NALED-a. Ko su zapravo socijalna preduzeća u Srbiji, kome ona pomažu i koji je to obim ovih preduzeća, zašto je važno da o njima danas pričamo? Da kažem da smo odabrali sjajnu temu za podcast, meni posebno blisku iz više razloga i da se samo osvrnem na ovu zabludu o NALED-u, rekla bi percepciju koju si pomenula. Na to obično odgovaramo rezultatima koje smo postigli jer oni najbolje i govore u naše ime i govore o tome šta NALED radi i u čijoj je službi. Istina je da mi radimo najviše u interesu privrede, svih onih koji posluju, zapošljavaju i plaćaju porez u Srbiji, da njima olakšamo svakodnevicu, da mogu da se posvete svom poslu, a da što manje vremena provode u administriranju različitih postupaka. I tu smo bili jednako uspešni radeći i u službi mikrobiznisa, preduzetnika, malih privrednika, tako i velikih investitora i na to smo jako ponosni. Ono što nam je danas tema je od pre, rekla bih, 5 godina vrlo zastupljena na agendi NALED-a kada smo ušli u ovu temu kroz radnu grupu koja je radila na pripremi zakona da definiše ovu oblast. I tu smo postigli uspeh da se posle više godina neuspešnih pokušaja da se pripremi zakon, pomogli smo da se radna grupa usaglasi, da se napravi dobar nacrt zakona koji je usvojen i da krene primjena. Ono što nam je jednako bilo važno u svemu tome je da od tog trenutka radimo na podizanju svesti u javnosti, odnosno na razumevanju šta su socijalna preduzeća, jer je sam termin donekle zbunjujući, i da, pored toga što ćemo objasniti ko sve čini ovaj sektor, zašto je to važno za svakog od nas.
I tu bi samo istakla da socijalna preduzeća stavljaju svoju misiju ispred profita. Oni postoje, nastaju da bi rešili neki društveni problem u različitim oblastima i ono što je za njih specifično jesu osetljive grupe koje angažuju, pomažu, kojima pružaju podršku da se osnaže, da se integrišu u društvo, da imaju dostojanstven život. I često upravo te svoje korisnike uključuju u odlučivanje. To su i osnovni principi socijalnih preduzeća i značaj za društvo i brojnost ove grupe je bila presudna u motivaciji NALED-a da uđe u ovu temu i da počnemo da se bavimo okvirom, da ga napravimo podsticajnijim za sve one koji u ovom sektoru deluju. Sad si pomenula tu da kažemo značaj, negdje kažemo obim i veličina. Kada pričamo o socijalnim preduzećima u Srbiji, imamo li neke brojke koje tu su u opticaju? Šta je to razlika između onih koje, kažemo, de facto posluju kao socijalna preduzeća ili koji imaju formalno upisan status? A možda je negdje značajnije, znamo li zapravo koliki je taj širi efekat? Jer socijalna preduzeća, dakle, nisu samo brojke. Oni kroz svoje angažovanje uključuju znatno veći broj korisnika koji se, čini mi se, kroz tu statistiku nekako ni ne vidi dovoljno. Da, kad govorimo o sektoru, mi najčešće biramo da govorimo upravo o tim grupama koje ovaj sektor tangira, jer to onda pokazuje i značaj i potencijal socijalne ekonomije. Sa ove formalne strane, neka svežija analiza nije rađena. Ona prethodna koja je ima već tome kako urađena, je definisala da ima oko 500 socijalnih preduzeća. Mi ne možemo sa sigurnošću da govorimo o brojkama, verujemo da ih ima više stotina i da bi, ukoliko bi okvir za njihov razvoj, za njihovo delovanje bio povoljniji, da bismo brzo imali velik broj novih entiteta u ovoj oblasti koji bi bili na ovom važnom društvenom zadatku. Zbog toga je važno da se zajedno angažujemo, da vidimo šta to možemo kako možemo da pomognemo i šta možemo od mera da definišemo za podršku da bismo upravo svim tim ljudima u tom sektoru pomogli. Razgovarat ćemo malo kasnije o tom okviru. Možda ovdje ja da pomenem da smo mi u okviru projekta koji radimo uz podršku švedske vlade pripremili i radimo trenutno na jednoj bazi koja će biti javno dostupna, da imamo već preko 100 unosa socijalnih preduzeća sa više nekih kriterijuma koje zapravo treba da pomognu kompanijama, lokalnim samoupravama i svim građanima koji su zainteresovani da negde kupuju od socijalnih preduzeća, da im pomogne da mogu da ih kontaktiraju, da vide koji su to proizvodi, šta oni nude, dok zapravo nemamo bolje ovaj okvir o kojem ćemo malo kasnije razgovarati. Meni je veliko zadovoljstvo da danas je Maraja sa nama kao jedan dobar primjer socijalnog preduzeća. Zapravo vi formalno funkcionišete kao udruženje građana i jeste registrovali status. Međutim, mi kažemo to jedno poljoprivredno gazdinstvo u Surduku koje je prosto više od toga. Vi imate svoju društvenu misiju. Pa malo da nam pojasni Marija na početku šta je to što vaše poljoprivredno gazdinstvo, plantažu Iva, čini nekako drugačijim i odakle ideja za ovakvim formom poslovanja? Hvala vam, Irena, puno na pozivu i meni je jako drago da mogu danas da govorim o tome. Iznenadili ste me sa podatkom da ima preko 100 socijalnih preduzeća, što je vrlo mi je drago da čujemo stvari da je to u porastu, iako nam zakon nije baš doneo neko olakšanje, ali dobro. Što se tiče zelene plantaže Iva, tako je, mi smo socijalno seosko domaćinstvo. Na našem poljoprivrednom gazdinstvu u Surduku žive i rade osobe sa invaliditetom. Imamo malu farmu koza, siranu, proizvodimo kozji sir, baštu, plastenik, voćnjak, lešnike, mini zoovrt i na kraju ceo naš ciklus proizvodnje završavamo u glistenjacima gde od stajnjaka gliste proizvode glistenjak, to je organsko đubrivo koje se zatim posle opet koristi u primarnoj poljoprivredi i to je onako jedan zatvoren ciklus proizvodnje.
A odakle ideja? Ideja je, u stvari motivacija je lični problem, to jest moj brat je rođen sa cerebralnom paralizom, srećom u nesreći, majka je defektolog i kada je on završio osnovnu školu, njih dvoje se iz Zemuna vraćaju na naše porodično imanje u Surduku i tako je u stvari započela ideja sa zelenom plantažom Ivom. Pritom su se tu uključili onda i druge osobe s invaliditetom koje su takođe iz Surduka. Mama je to poželjela da Ivan ima ispunjen, kvalitetan život, gde će se osjećati korisno i gde će imati svakodnevno svoje radne obaveze. Tako je u stvari nastala, tako je počela cijela ideja. Ja sam se prepoznala u toj priči kao inženjer prehrambene tehnologije i neko ko je godinama radio u industriji. Sam shvatila da meni nedostaje socijalna komponenta klasičnog biznisa i da ja ne doprinosim ničemu osim profitu kompanije za koje radim i to jednostavno nije bilo dovoljno. I onda smo se suprug i ja takođe vratili na selo, napravili našu kuću i činili ovu priču malo više biznis varijantom nego što je ona u samom početku bila, ali daleko je to od biznisa i daleko je to od velikih profita i protoka novca. To je stvarno jedan seoski život sa seoskim poslovima svakodnevnim, sa proizvodnjom zdrave hrane i sa prilagođenim načinom rada, tako da osobe koje su kod nas i koje dolaze na domaćinstvo ni ne žive, nego su uključeni u poslove, mogu da budu samokorisni i sebi i nama i drugima i nekako se život cele zajednice pokrenuo, celog sela i svest ljudi se za ovih 5 godina koliko mi aktivno radimo mnogo promenila u pogledu prihvatanja osoba sa invaliditetom i u pogledu inkluzije, ali one prave inkluzije gde više ne stvaramo posebne uslove da bi oni živeli ili da bi ih drugi prihvatili, nego su oni jednostavno deo zajednice kao i svako drugi. Dakle, vi ste počeli od društvene misije faktički i onda ste u okviru oko toga zapravo ispleli tu biznisovo priču na neki način. Tako je. Mi smo počeli kao rešenje ličnog problema. Nismo naišli na rešenje koje sistemski se nudi. Znači, država ili sistem nebitno ne prepoznaje potrebe osoba sa invaliditetom i drugih marginalizovanih grupa, ali evo sad osoba sa invaliditetom da žive samostalno, da rade i da budu korisni sebi i drugima. Moj brat ne može samostalno da živi, ne može samostalno da bude potpuno samostalan i ne može da bude radno angažovan, osim ako mu uslovi nisu posebno prilagođeni i u stvari je to bio motiv njemu stvoriti okruženje koje je podržavajuće i njemu stvoriti okruženje u kom će on imati prijatelje, ljude slične sebi, gde će raditi i biti zadovoljan. To je bio prvi motiv. Onda kad smo, da kažem, rešili taj naš problem i stvorili sve to za njega, onda su se tu uključili i drugi ljudi koji su imali iste potrebe i iste smetnje. Jesu oni vas prepoznali zapravo ili ste vi bili ti nekako koji su govorili o tom primjeru u smislu da ste išli vi ka njima? Kako je to? Mi smo išli ka njima. Osobe sa invaliditetom su prilično zatvorene i nekako su navikli da su skrajnuti i ne izlaze rado iz zone komfora, tako da je potrebno motivisati ih. Tako da smo mi bračni par koji živi u selu, oboje imaju cerebralnu paralizu, smo se upoznali sa njima, ponudili im prvo mogućnost druženja, dolazaka kod nas, nekog malog radnog angažovanja u okviru pakovanja različitih stvari za jednu kompaniju. I tako je počelo u stvari naše druženje. Onda su se oni doselili kod nas na domaćinstvo, umeđu vremenu dobili dete, trebala im podrška oko odgajanja tog deteta. Od tada je prošlo 6 godina, dete je poraslo, oni su umeđu vremenu adaptirali svoj prostor, vratili se u svoju kuću u selu, ali su i dalje deo naše zajednice i dalje su uključeni u dešavanja i rad samog udruženja. Onda umeđu vremenu se uključila još jedna porodica
porodica. Naš zaposleni je pedagoški asistent i osoba s invaliditetom i on je u kolicima, njihova porodica je uključena u rad udruženja i oni imaju jednu devojku koja je na porodičnom smeštaju. Tako da je sad tu uključeni Centar za socijalni rad i osobe s invaliditetom van Surduka i oni koji žive kod nas na domaćinstvu, trenutno ih je 4 i tako da je to jedna široka lepeza sa različitim aspektima u cele naše. To je dobro, da kažem, baš ilustrativan primjer onoga kada kažemo da su socijalna preduzeća više od preduzeća, da u smislu, pored profita, koji je nekako osnovni element u smislu tržišnog poslovanja kao ovog modela, ali da je to preduzeće koje pravi razliku. Pravi razliku za te pojedince koje kroz taj radni angažman dobijaju priliku zapravo da imaju ispunjen dan, da mogu da budu, oni jesu korisni članovi društva, ali da mogu da imaju tu dodatu vrednost spram njihovog radnog angažovanja, ali i za zajednicu u celini. Jer zapravo angažovanje više lica iz tog jedne male sredine vi menjate potpuno sliku okruženja zato što dajete priliku mnogo većem broju ljudi, ali pričat ćemo još o plantaži. Još jedan dobar primjer socijalnog preduzeća jeste i etno mreža, zapravo koja već negde godinama osnažuje žene iz ruralnih krajeva. Pomaže da nekako ono što je jako nama svima važno, to je naše kulturno nasleđe i te neke tradicionalne veštine koje izumiru kao što je tkanje, zlatovez, pustovanje, necanje, da zapravo mogu da pretvore u svoje održive izvore prihoda. Makar je to ideja, pa možda da popričamo malo o tome kako je krenula priča oko etno mreže i koliko je zapravo ovaj format socijalnog preduzetništva zgodan za jednu takvu vrstu radnog angažovanja žena iz ruralnih krajeva, a ono što je, da kažem, druga strana novčića, s druge strane i zaštitu našeg kulturnog nasleđa koje stoji iza ove priče. Da, potpuno smo na toj liniji. Samo sam htjela da se nadovežem na ovo što je Marija rekla i da istaknem to kao važan i čest princip u ovom sektoru, a to je da upravo članovi porodice ili pojedinci koji su senzibilisani za poteškoće ovih ljudi, za prepreke s kojima su oni suočeni su ti socijalni preduzetnici koji pokreću ovakve inicijative sa željom da upravo njima pomognu, a vođeni takvom plemenitom misijom onda se obično ta inicijativa širi, dobija podršku i uspeva da animira i pomogne mnogo veći broj ljudi od tog sa kojim se inicijalno krenulo. Slično je bilo i u etno mreži. Ona je nastala iz potrebe. Radila sam u jednom donatorskom programu koji je finansirao USAID. Imali smo sedište u Novom Sadu i radili smo različite projekte širom Srbije, razvojne, ekonomske projekte i jednog dana nam je došla grupa žena iz Kikinde koje su tokom privatizacije Kikindske livnice ostale bez posla i u tom periodu nisu mogle da nađu nikakav drugi posao, imali su porodice i obaveze. Delovale su jako zabrinuto, to je za mene uvek okidač da pokušam da pomognem jer je to nešto na što sam, da kažem, osetljiva. I krenuli smo od toga šta one umeju da rade, u čemu su dobre, vešte i istakle su upravo različite tehnike izrade rukotvorina i tako smo krenuli. Da bi se ta inicijativa vremenom razvila i danas zaista imamo čime da se pohvalimo posle više od 20 godina rada. I interesantno kad smo kretali, naravno da nismo znali ni za pojam socijalnog preduzetništva, ni za uopšte te principe, ali je interesantno da smo školski pratili sve ono što jedno pravo socijalno preduzeće podrazumeva. Suština etno mreže je da upravo bude podrška ženama koje su dugoročno nezaposlene, koje žive u unutrašnjosti i teško dolaze do prilika da se afirmišu i da nađu izvor prihoda, da im pomogne na različite načine i u jačanju samopouzdanja, prepoznavanja svojih vrednosti, jer te veštine kojima one vladaju su dragocene i neprocenjive, baš zato što je to čuvanje našeg kulturnog nasleđa. I da bismo tome dali vrednost, mi smo također radili na kanalima za plasman, da bi se i kroz tu komunikaciju i marketing prepoznala upravo vrednost toga što one umeju i što rade. Zato se
dobar deo njihovih rukotvorina plasiraju upravo kao poslovni diplomatski poklon, jer je i to poruka vrednosti i značaja. I samo bih htjela da istaknem tu specifičnost da kod ove ciljne grupe, što su dugoročno nezaposlene žene, uz malo podrške one mogu da postanu vrlo konkurentne na tržištu, da se integrišu u društvo i da priskrbe za sebe i izvor prihoda i da to pomogne i da budu vrednovani u svojoj porodici i u zajednici. Uz napomenu da ovaj sektor obuhvata velik broj osetljivih grupa, neki su poput osoba sa razvojnim teškoćama i Marija je pomenula neke. Tako da u ovom sektoru ima korisnika, ljudi kojima je u kontinuitetu potrebna podrška, a imamo i druge kategorije poput recimo bivših zavisnika, bivših zatvorenika koji su u nekom trenutku imali različite životne izazove i sad je potrebno pružiti im ruku da bi dobili drugu šansu i priliku da ponovo budu deo društva, da privređuju i da uhvate korak. Tako da to je ono što ovaj sektor radi i zato može da napravi veliku razliku za Srbiju, posebno u ovom periodu kad smo suočeni sa nedostatkom radne snage, sa različitim trendovima na tržištu rada, sa migracijama. To je također i prilika za ovaj sektor da upravo bude prepoznat kao potencijal za ekonomiju. Ovdje da kažem imamo da baš ta dva nekako segmenta različitih grupacija koje potpadaju pod potencijalne korisnike, socijalne preduzeća, ti si još pomenula i druge, ali imamo i socijalna preduzeća sa misijom očuvanja životne sredine, kao i negde podsticaja ruralnog razvoja, sva ta udruženja, privredna društva, svi oni koji posluju sa društvenom misijom faktički se smatraju socijalnim preduzećima. Pomenula si plasman, pa možda malo oko toga da se pozabavimo. Dakle, vi ste preduzeće koje proizvodi određene robu ili određene usluge pruža. Kako se tu ovo stojimo? Koliko je lako ili teško i koji su izazovi u tom plasmanu vaših proizvoda i usluga? Šta su to negde, kažem, benefiti poslovanja u ovom formatu, a šta su negde izazovi? I možda, pošto je ovo podcast, dakle, gledaju nas danas i građani, ali i kompanije, kako neko može da vam priđe, da kupi vaše proizvode, da dođe na vašu plantažu? Kako poslujete? Koji je vaš biznis model? Što se tiče samih proizvoda koje proizvodimo na domaćinstvu, tipa kozijih proizvoda, različite vrste sira, glicerinskih sapuna i našeg povrća, to se uglavnom prodaje sa samog našeg domaćinstva i mi stvarno nemamo problem sa plasmanom. Poslujemo već 5 godina, čak i možda i duže, i naši kupci se vraćaju. To su već ljudi koji dolaze ne samo, ali uglavnom zbog kvaliteta našeg sira i zbog toga dolaze i kupuju. Uslugu koju pruža naše udruženje i što je ono u stvari na čemu smo mi registrovali status socijalnog preduzeća su edukativne posete na našem domaćinstvu koje su prilagođene za vrtiće i za škole gdje deca dolaze i u okviru tog inkluzivnog okruženja od osoba sa invaliditetom uče o načinu života na seoskom domaćinstvu. Znači tu imamo komponentu ruralnog razvoja, ali imamo i komponentu zaštite životne sredine, ali mi poslujemo po ekološkim principima, uzgajamo naše povrće po principima permakulture, ne koristimo hemijsku zaštitu, imamo deo sa komposterima i sa glistenjacima, tako da tu imamo i taj, da kažemo, zeleni deo cijele naše priče i to je usluga koju naše udruženje pruža. Naravno, tu su i team buildings i različite posete za porodice, za decu ili koju god grupu koja želi da nas poseti. Uvek se organizuju različite radionice prilagođene posetiocima. Ako su u pitanju deca, naš defektolog ih posebno kreira. Uvek je u pitanju neka inkluzivna radionica gdje deca se upoznaju sa različitim invaliditetima i sa ljudima koji su recimo drugačiji od njih, jer nisu svi invaliditeti vidljivi i nisu lako uočljivi. Tako da tu radimo na prihvatanju različitosti i na toleranciji.
ja ne volim tu reč tolerancija, ispada kao da tolerišemo nekog, iako nam smeta, a u stvari je samo potrebno da prihvatimo da nismo svi isti, da su ljudi drugačiji. Tako da, eto, kako plasiramo proizvode? Imamo sajt, imamo društvene mreže, otvoreni smo za pozive, u pregovorima smo sa turističkim agencijama koji će da preuzmu naše te aranžmane za vrtiće i decu i to će nam mnogo olakšati jer ja jednostavno nemam vremena da se svime bavim kvalitetno, a nemam ni adekvatnog znanja za sve. Jasno. Ovo. Negde kad govorimo o podršci, jedan vid podrške je svakako važan negde da država stane iza ove priče i da kaže ovo je važno. Imamo zakon iz 2022. godine, pa možda malo da se osvrnemo i na taj okvir, a onda kasnije porazgovaramo i o drugim nekim elementima i drugim vidovima podrške razvoju ove komponente naše ekonomije. Dakle, Violeta je na samom početku pomenula da je NALED učestvovao u radnoj grupi i doprineo razvoju zakona koji negde čini se dosta progresivan, ali da postoji prostor za nekako širu implementaciju odredbi ovog zakona, imajući u vidu ako gledamo i broj formalno registrovanih socijalnih preduzeća, ali ne samo to, nego upravo ovim izazovima koje je zapravo negde Marija nagovestila, koje ćemo se posebno osvrnuti. Šta je sa zakonom? U smislu, šta je to što zakon negde predviđa, a nije zaživelo u praksi i kakva je trenutna situacija? Da li tu postoji dijalog i prostor za razgovor o ovoj temi? Naš stav je nepromenjen oko zakona. Ocena je, kao i kad je donet, da je dobar i da je postavio dobar okvir za razvoj ovog sektora. Ono što je izostalo, kao i kod mnogih zakona, je primjena. I na tome NALED kontinuirano radi u komunikaciji sa nadležnim ministarstvom, to je Ministarstvo za rad, da dobijemo njihovu pažnju i da se ide u pripremu i usvajanje programa razvoja. To je praktično javna politika, podzakonski akt koji treba da bude usvojen, koji je predviđen i zakonom. S tim se, nažalost, jako kasni. Suština tog programa je da se definišu mere podrške. Šta je to što država treba i može da uradi, lokalne samouprave, kako može privreda da pomogne, mi kao pojedinci, da bi ovaj sektor upravo napredovao i bio u službi onih kojima je potreban. Imali smo promenu ministara u tom resoru prethodnih godina. To je jedna od prepreka koja nije pomogla da se ovaj program usvoji. Ono što mi vidimo također da nedostaje jeste bolje razumevanje i u javnosti kod donosilaca odluka o značaju ovog sektora i nedostaje razumevanje o brojnosti korisnika koje on obuhvata, o tom potencijalu, a oni nažalost nemaju jedan glas i nemaju uticaj u zagovaranju da bi se njihove potrebe više čule, prepoznale i da bi se brže išlo u samu primjenu zakona. Pošto nema tih mera, nažalost nema i ono što si pomenula, većeg broja preduzeća koja su upisala status, pa se onda misli da nekako izvodi se iz toga, rekla bi, pogrešan zaključak da je to nekoliko desetina preduzeća i da tu nema mnogo potrebe i potencijala, što svakako nije slučaj. I mi ćemo nastaviti da se zalažemo i u komunikaciji sa ministarstvom da se fokus vrati na sam program, na njegovo definisanje i usvajanje, a pritom radimo na nizu mera da premostimo praktično ovaj period. Jedna od njih je i ova sjajna inicijativa tvog tima da se pripremi baza socijalnih preduzeća koja će pokazati bar deo tog potencijala i šta sve oni rade, koje misije imaju, koje ciljne grupe pokrivaju i da radimo na osvješćivanju javnosti, na zagovaranju u javnosti, na promociji sektora, tako da brže pridobijemo podršku da se ide u sljedeću fazu. Mislimo da bi to bilo jako korisno i za državu, jer time rešava deo svojih obaveza, da tako kažemo, za podršku ovim grupama. Možda tu samo da negde i da pojasnimo, dakle, Zakon o socijalnom preduzetništvu predviđa obavezu izveštavanja o društvenom uticaju. Također i taj podzakonski akt je trebalo da bude donesen nakon usvajanja zakona. Evo,
4 godine kasnije još uvijek nemamo podzakonski akt, što znači da i ona preduzeća koje su već upisane na formalno registar imaju obavezu po zakonu da izveštavaju, ali nemaju ni format ni način na koji to treba da uradi, tako da su one nekom pravnom vakumu, faktički možda i u nekom vrsti prekršaja, te stoga bez podrške upisom u registar dobijaju samo određeni set obaveza, dakle da izveštavaju, da reinvestiraju deo dobiti u društvenu misiju, što oni svakako i rade, ali da kažem, taj administrativni deo je opterećuju, s druge strane bez nekakve konkretnog benefita. Pa Marija, ako razumem, vi ste formalno upisali svoj status, pa bilo bi zgodno da čujemo kako je to iskustvo, zbog čega ste se odlučili da i formalno registrujete svoj status, šta ste registracijom negde dobili, šta su izazovi u tom delu i možda da se onda pred kraj osvrnemo i na ovaj deo saradnje. Dakle, jedan aspekt smo pomenuli jeste država, ali tu su i lokalne samouprave koje mogu da pripomognu i privatni sektor. Pa da vidimo, da krenemo možda od ovog socijalnog statusa upisa, pa da vidimo i kakva je saradnja s ovim drugim sektorima. Tako je. Mi smo upisali status socijalnog preduzeća i mi smo to sad socijalno preduzeće koje je u prekršaju, jer smo u januaru nam je isteklo 2 godine kako smo upisali status. Međutim, ne znam kakav izveštaj i kome bi ja to trebalo da podnesem. Privredna komora je trebalo da uradi neki nije pravilnik, ali nekako smernice kako bi trebalo napisati taj izveštaj. Ja to još uvek nisam dobila, iako sam u kontaktu sa Privrednom komorom, tako da nismo podneli izveštaj. Što se tiče samog profita, mi smo potpuno neprofitno udruženje i nemamo nikakav profit, tako da nismo mogli ništa ni da reinvestiramo, u stvari 50% profita da reinvestiramo u neku drugo socijalno preduzeće i onda nismo imali taj da kažemo problem, tu nismo u prekršaju, ali administrativni jeste. Rešit ćemo čim budemo dobili smernice. Što se tiče samog razloga zašto smo registrovali status, smatrali smo da, pošto je, eto, da kažem, tek je donet bio tad zakon, tek je počelo da se priča o njemu, da ako uspemo među prvima da registrujemo status, da ćemo biti prepoznatljiviji državi, ajde da kažem tako, u institucijama, Privrednoj komori, između ostalog i NALED-u, da nas prepoznaju kao neke potencijalne partnere i neko kome bi možda trebalo pružiti podršku. Na jedan način smo to i dobili. Privredna komora nas je tako i pronašla i sad smo redovno učestvujemo u njihovim aktivnostima. Tako da, eto, tu smo s neke strane prepoznati. Što se tiče drugih benefita, nemamo apsolutno nikakve benefite. Dakle, prepoznatljivost i vidljivost faktički. Iako je registar, moramo reći, nije javno dostupan. Nažalost, i to je jedno od prepreka zapravo za veću vidljivost, jer zapravo tek na zahtev se dobija uvid u taj registar, ali naravno ko ima pristup registru i ko dobije podatke može da vidi da ste upisani, ali vidljivo svakako. A kakva je saradnja negde sa lokalnom zajednicom i sa privatnim sektorom? Što se tiče same naše lokalne zajednice, ako mislimo na naše malo selo, mi imamo odličnu saradnju sa lokalom i sa vrtićem i sa školom i sa malim privrednicima u našem selu. Oni učestvuju u našim aktivnostima, u organizaciji različitih društvenih događaja. Škola nas prepoznaje kao zelenu učionicu, vrtići isto dolaze nam u posete i to je neko onako društveno koristan naš rad na lokalu. Što se tiče same lokalne zajednice u smislu naše opštine i saradnje sa opštinskim institucijama, tu nažalost imamo jako negativno iskustvo. Iako smo jedino socijalno preduzeće na teritoriji naše opštine, čak mislim jedino u Sremskom okrugu, nekako naša opština to ne vidi kao bilo kakav kvalitet, niti ima potrebu, niti su nam jednom bili u poseti, niti su nas podržali projektno. Prošle godine, recimo, nismo dobili ni jedan projekat, iako smo sa 3 konkurisali, ne dolaze kod nas na team buildinge, iako to, negde verovatno rade kao i bilo koja drugo preduzeće. Čak su bili iznenađeni u socijalnoj zaštiti kad sam otišla s njima na sastanak s nadom da im objasnim da mi ipak postojimo i šta sve radimo i da bi bilo lepo da oni učestvuju nekako u tome. Međutim, naišli smo na prilično zatvorena vrata. Ulaziti u razloge mislim da je suludo i da nam ničemu neće doneti, ali eto, valjda će se nešto promeniti. Rekla bi da imamo, da kažem, i takve slučajeve, ali da ima i dobrih primjera, dobrih praksi koje zapravo, rekla bih, uvijek treba naglašavati kako bi
i drugi bili postaknuti tim primjerom. Grad Kragujevac je u decembru usvojio prvi program, lokalni program podrške, opredelio određena sredstva što za mere finansijske prirode i nefinansijske mere. Da li je to neki dobar primjer koji bi drugi mogli da slede? Šta su to neki alternativni mehanizmi osim, da kažemo, direktnog finansijskog davanja? Šta može da pomogne socijalnim preduzećima da budu uključeni, da kažem, recimo da ih uključi više lokalna samouprava na neki način i na koji način, da li je to neki kupovina samo ili dodeljivanje određenog prostora? Šta tu još može da radi lokalna samouprava? Potpuno se slažem da ima dobrih primjera i mi želimo da njih istaknemo jer oni su uvek najbolja motivacija za druge da se oni takmiče i to postignu. Iako je naše iskustvo da gradovi i opštine i lokalne administracije su često mnogo više motivisani nego državni nivo zato što su bliži građanima i osjećaju više potrebe svoje zajednice. Negde ima i ljudi koji su i na nekom ličnom nivou senzitivisani za potrebe ovih grupa, pa onda osmišljavaju različite mere podrške. A Kragujevac je stvarno dobar primjer da usvoje i tu javnu politiku lokalnu, definišu svoj plan i mere podrške za ceo ovaj sektor. Mi bismo istakli druge sredine poput Pirota, Šapca, Bogatića, Sombora. Imaju različite mehanizme za podršku, imaju specijalizovane konkurse koje su osmislili upravo za ove osjetljive grupe. Ono što mi predlažemo jeste da se na postojećim konkursima, jer uvek je argument nemamo para, ali svi gradovi i opštine raspisuju neke konkurse za ove ciljne grupe, da u te postojeće pozive ugrade kriterijume koji će posebno vrednovati socijalna preduzeća ili entitete koji rade sa tim ciljnim grupama, čak i ako nisu upisali status. To je jedna stvar. Mogu da idu na mere nefinansijske podrške kao što je ustupanje prostora u javnoj svojini. To je jako korisna mera podrške i često socijalna preduzeća upravo to traže. Prostor za rad, za okupljanje, za događaje, za njihove aktivnosti. Da im se ti prostori ustupe po povlašćenim uslovima, baš zato što oni nisu u mogućnosti da po tržišnim uslovima uzimaju prostor u najam i da ti aranžmani o zakupu budu dugoročni, tako da oni imaju tu prostora da planiraju. Pomenula si kupovinu proizvoda i usluga, to je svakako jedan od mehanizama. Ovi gradovi koje sam pomenula su imali takve prakse gde se za potrebe pre svega protokola gradonačelnika ili za određene događaje pribavljaju proizvodi ili usluge od ovih ciljnih grupa. Najjednostavniji primjer je catering koji je česta potreba, tako da tu bi moglo stalno da nekako kreira tražnju. Ili recimo pokloni za kabinet gradonačelnika za odabrane goste. Često socijalna preduzeća upravo mogu tu dosta toga da ponude, pa do angažovanja ovih osjetljivih grupa na određenim poslovima koje su u nadležnosti ove lokalne samouprave, posebno kad je u pitanju zaštite životne sredine. To su neki od mehanizama, već funkcionišu negde, to treba omasoviti, treba prepoznati, nagraditi i promovisati. A sa druge strane bi samo istakla, pošto smo mi organizacija koja uz opštine okuplja i privredu, da i u privredi svakako imamo sjajnih primjera podrške odgovornih kompanija ovom sektoru. Nadam se da će biti prilike da nešto kažemo i o tome. Da. Dobro je da smo se osvrnuli, da kažem, na ovo mogućnost da zapravo budu pružaoci usluga ili prosto da lokalne samouprave kupuju proizvode socijalnih preduzeća. Međutim, tu postoje određeni mehanizmi. Najčešće su to neke vrednosti, nabavke male i manje vrednosti koje idu van zakona o javnim nabavkama, ali dobra vest je da postoji od 2022. i novi kriterijumi u zakonu o javnim nabavkama koje prepoznaju te socijalne elemente i na taj način, kao što si i rekla, kroz određene kriterijume daju prednost socijalnim preduzećima, ali postoji poseban institut rezervisanih javnih nabavki za preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i socijalna preduzeća, s tim da se to ne koristi u dovoljnom obimu, te je negde plan da se u narednom periodu malo vidi zbog čega je to ovo slučaj, da li je previše zakon restriktivno suzio obim socijalnih preduzeća koje je kroz taj mehanizam rezervisanih javnih nabavki tek
dakle da isključivo socijalna preduzeća mogu biti ta koja pružaju uslugu, mogu da budu, pa eto prosto i to je nekako za dalji period, rekla bi, nešto što nam je na agendi. Možda da odmah samo vidimo i taj iskustvo rada sa privatnim sektorom. Da li je tu negde lakše nego sa lokalnim samoupravama? Kako je vaše iskustvo? Možda, Violeta, i kroz primer etno mreže, da vidimo koliko kompanije prepoznaju ova preduzeća i da li je zapravo tu veći prostor nego na strani javnog sektora? Pa što se našeg iskustva tiče, mi da velikog iskustva ni sa privatnim sektorom nemamo. Imali smo 2 kompanije koje su nam bile na team buildingu. Iz obe kompanije su, kako bih rekla, ljudi koji su dolazili bili manje više lično motivisani da dođu. Naš problem je neadekvatan ulazak u kompanije. Ne znam na koji način bih predstavila ljudima u kompanijama zašto baš treba da dođu do nas. Nije problem predstaviti im zašto, problem je doći do njih. Ja ih razumem, radila sam u industriji, mail koji vam trenutno ne rešava problem se ne čita i to je jednostavno pravilo posla i onda uopšte doći do toga da neko pročita naš mail i pročita našu ponudu i čuje ovo je možda i nije tako loše, iako bi su oni rešili, da kažem, zadovoljili svoju potrebu ili bi rešili svoj neki problem tipa team buildinga koji svakako organizuju, samo bi imao i društvenu odgovornu komponentu, ne nailazi, nekako ne stiže na pravu adresu taj mail, osim ako neko ne pozove i ne kaže pročitajte taj mail, pa možda vam se i dopadne. Da, to sam pomenula upravo tu društvenu odgovornu komponentu, zapravo govorimo sve više o nekakvim CSR aktivnostima i ESG kriterijima koji dolaze negde kao zahtev spram privatnog sektora i upravo je ta saradnja sa socijalnim preduzećima prilika da oni zadovolje te kriterijume koje po prirodi, da kažem, obaveza moraju da zadovolje, ali baš je nekako dobro pitanje kako da spojimo ova 2 sektora. Ili ima tu nekih ideja šta bi moglo da se radi i kakvo je iskustvo etno mreže s druge strane? NALED je sjajan most upravo za takvu komunikaciju i partnerstva i za etno mrežu je napravio veliku razliku. Ja sam i lično zahvalna na tome svim kolegama na doprinosu i na podršci. A za kompanije ovo je sjajan šlagvort koji si dala. Ono što nam pomaže jesu upravo ti standardi koji i propisuju, da kažemo, zahteve i obaveze ka privatnom sektoru da ulaže u ovakve inicijative. Za mnoge od njih sa kojima radimo, za mnoge članove NALED-a, to nije obaveza, nego smatraju to privilegijom i zaista u to ulaze nekako iz lične potrebe i prepoznavanja značaja socijalne ekonomije. I tu imamo stvarno sjajnih primjera koje smo i okupili oko deklaracije podrške ovom sektoru. Mi bismo istakli samo neke, to su i beogradski hoteli, tu prednjači Marriott, imamo Hyatt, Hilton, Metropol, mnogi od njih. Razne kompanije, druge, Coca-Cola, Unicredit, A1, zaista jako mnogo njih, Delta fondacija. Da, i Intesa, i Erste banka, dakle dosta bankarski sektor također ovo prepoznaje. Jeste, i oni su i kupci proizvoda i usluga i često podržavaju određene aktivnosti i događaje ovih socijalnih preduzeća i saradnju sa širom zajednicom, tako da to je nekako opet jako dragoceno. Te primjere treba isticati da bismo motivisali druge da učine više od onoga što su zahtevi nekih standarda i okvira, nego da to urade sebe radi. Nadamo se da će kompanije prosto i u većoj meri prepoznati, ali i da ćemo nekako uspjeti da napravimo pravi most u smislu da je pomenula Marija prosto pitanje kako doći do njih. Ovo socijalna preduzeća tu nemaju nekako možda ni posebne veštine, niti kontakte koje bi to omogućili, ali kad se komunikacija uspostavi, dakle, jako veliki izazovi u smislu kako funkcioniše sad nabavka, da li vi možete da zadovoljite te kriterijume spram količine proizvoda, spram cene koju treba, da li je vaša cena konkurentna u odnosu na druge, različiti administrativni ugovorni zahtevi koje
kompanije nekako sprem svojih definisanih procedura imaju u kojoj meri vi imate kapaciteta da to zadovoljite. Tako da mislim da su to sve teme kojima ćemo se baviti u narednom periodu zajedno u saradnji kompanija i socijalnih preduzeća, jer upravo taj plasman proizvoda je nešto što će vam omogućiti održivost bez obzira na to da li postoje, da kažem, sistemske mere podrške ili ne. Ako vi uspete da prodate svoje konkurentne proizvode i imate to tržište, mislim da je to onakako prava mera. Ali evo negde da privedemo polako i kraj ovo naš, rekla bi dosta ovo razgovor, vreme brzo leti kada imamo dobre priče. Pa malo da se još malo osvrnemo na vašu plantažu. Dakle, kako izgleda jedan dan na plantaži i koje su to promjene koje vidite kod vaših korisnika? Su to nekakve promjene u samopouzdanju? Kako to utiče prosto na njihov svakodnevni život? Samostalnost i samopouzdanje koje je onako poraslo od trenutka kad su mislili da ne mogu i da su nekako ukalupljeni u svoje dijagnoze i da oni jednostavno neke stvari ne mogu da urade. Onda su bukvalno prerasli to i shvatili da mogu mnogo toga i da, ne znam, mogu da skuvaju ručak za 15 ljudi, što je veliki poduhvat za... Što je izazov za nas koji možemo da kuvamo svakog dana, ali za jako ograničen broj. Zato kažem, poduhvat je skuvati ručak za 15 osoba, čak i meni, evo, kao tehnologu, a pogotovo nekom ko, ne znam, koristi hodalicu, ali ona to uspe da uradi sada vrlo korisno, vrlo dobro i taj ručak bude vrlo kvalitetan. A recimo pre toga, kad je došla kod nas, recimo nije mogla samostalno ni jaje da ispeče, ali to je bilo jako, ona to jadno ne može. Tako da je taj iskorak i to samopouzdanje koje se vidi na njima je nešto što je u stvari najveća promjena. A jedan dan kod nas je vrlo haotičan, kao na svakom seoskom domaćinstvu. Počinje jutarnjim aktivnostima napolju, hranjenjem životinja, mužom, zatim preradom tog mleka u sirani, održavanjem bašte, održavanjem voćnjaka i tako, brigom svakodnevno o životinjama, spremanjem ručka na kraju krajeva za sve nas. I to je jedan normalan dan kada nemamo neke van aktivnosti. Kada imamo posetu, onda je mnogo više vremena okrenuto ka posetiocima. Dan pre toga se priprema i hrana i radionice i potreban materijal. Onda je taj dan vrlo živahan i onako ispunjen smehom i radošću i stresom za nas i za scene. Ali deca su jako srećna i vrlo pozitivno nastrojena prema celom tom konceptu i oni recimo ne primećuju neke razlike. Vozaju Vikicinu hodalicu, slušaju Željkovu priču, Željko je u kolicima, pritom ne vidi. Priča im vrlo interaktivnu priču sa nekim papirom koji se slaže kao origami, oni u tome učestvuju, ne znam, probaju perine štake i tako. Uvek su uključeni u njihove živote i eto, u njihove priče. I na pitanje šta je najčudnije što ste vidjeli na ovom domaćinstvu, jedan dečak je rekao, jao mama, jesi vidjela kako ona teta ima kratku kosu. Naš defektolog ima kratku kosu, muški kratku frizuru i kao, pa dobro, je li to bilo najčudnije? Pa da, jesi vidjela kako ima kratku kosu. I tako da deca ne primećuju invaliditete, deca ne primećuju pomagala i one ne prave nikakvu diskriminaciju. Mi ih nekako kroz život tome naučimo, tako da eto, mi se trudimo da to ne radimo i kod nas to nije prisutno, tako da dođite i vidite i posjetite nas jer to je jedini način da doživite na ispravan način, da doživite cijelu našu priču i cijelo naše iskustvo, jer jedno je kad ja to pričam u fotelji, a sasvim drugo je kad vidite nekog ko teško hodi, ima cerebralnu paralizu, kako hrani životinje ili cepa drva ili ne znam, potpuno je drugačiji doživljaj nekako. Ja nemam pravo, bukvalno svako jutro, oni su meni inspiracije svako jutro, ja kažem, ja stvarno nemam pravo da se žalim ni da kažem da mi je nešto teško, jer ako oni mogu, ja ne smem da ne mogu. A Violeta, koje su to neke priče s terena koje ti nikad nećeš zaboraviti? Jako mnogo toga, ali na liniji ovoga što i Marija kaže, ta promjena koju vidite kod korisnika je ono što vas ispuni svrhom i vidite da to što radite ima smisla jer pravi veliku razliku za ljude
sa kojima radite. Jedna od žena je to definisala tako da me onako baš dirnula. Rekla je, etno mreža pomaže ženama da se usprave. I to je nešto na što smo zaista ponosni. Tu promjenu vidimo kod njih od momenta kad se priključe organizaciji, kad su nekako ophrvane velikim brojem obaveza u domaćinstvu i nekako zbog patrijarhalnog načina života u širom Srbije u mnogim zajednicama. To su i rodne uloge, to su i taj teret očekivanja od žena sa kojim se one sažive i nekako im jako teško da iz toga malo iskorače, da sagledaju sebe, da vide šta sve rade, šta sve imaju, koliko toga mogu i koliko je to vredno, uključujući i te neplaćene dnevne poslove, da nekako to u sebi osveste, a da u etno mreži, ako sad o njima konkretno govorim, mogu da rade ono u čemu su najbolje, u čemu se dobro osjećaju. Svako od nas voli da radi ono što najbolje zna i što mu prija. A ti poslovi u etno mreži su i kreativni, oni imaju sjajan efekat i na psihu, na uopšte to kako se čovjek osjeća dok to radi. Dodatno imaju taj isto doživljaj ostvarenja i svrhe jer znaju da čuvaju te veštine koje su deo našeg identiteta. To je ono što Srbiju čini drugačijom i ponosnom pred svetom. Tako da njihove priče su ono što mene iz dana u dan motiviše i uvek me obraduju njihovi proizvodi. Kad stignu, uvek kažem kolegama šaljite mi slike da vidim jer je to onako obilje kreativnosti, motiva, boja, veština koji vam nekako baš razvedre dan. Možda evo to, mislim, evo i ovdje u našem studiju imamo neke primjere ovih divnih loptica i u pozadini. Zapravo dajete im priliku za rast, one možda jesu jako dobre, ali uvijek mogu da budu još bolje, a kroz različite aktivnosti unutar udruženja jačate njihove kapacitete i pomažete da to bude i upakovano na način da bude atraktivno, da bude moderno, da bude negde dopadljivo i širem auditoriju, možda ne samo onim u kojem je neko bliska ta kulturna tradicija i nasljeđe, nego i onim prosto koji su više ka nekim okrenutim modernim tokovima, jer to kako vizualno izgleda prosto nekako stvarno ostavlja utisak. I negde možda pitanje za kraj za obe, ako bi sada nekako našim gledaocima htjeli da kažemo samo da zapamte jednu stvar o socijalnom preduzećima, šta biste voljeli da to bude? Ja moram da se nadovežem na sve ovo što je sad Violeta rekla. Socijalno preduzetništvo je jako širok pojam i zahvata jako veliku kategoriju ljudi. Ali poenta je da svaki potrošač zadovoljava neku svoju potrebu. Proizvodi koje proizvode socijalno preduzeće su kvalitetni proizvodi. U njih je unešeno mnogo vremena, mnogo ljubavi, mnogo pažnje i kvalitet koji stoji nakon svog tog vremena. Znači kupovinom ili usluga ili proizvoda koje proizvode socijalno preduzeće vi omogućavate ljudima sa margine dostojanstven život. Mi svi imamo pravo na dostojanstven život i treba da težimo tome da omogućimo drugima da dostojanstveno žive pored nas i da u ovoj brzini u kom je moderno društvo treba stvarno da usporimo, udahnemo i pogledamo ljude oko nas i ljude oko sebe i da budemo ta mala podrška koja možemo, jer ja svakako moram da naručim catering detetu za rođendan, pa zašto onda to ne bi proizvelo neko socijalno preduzeće? Tako da, eto, znači socijalno preduzetništvo je podrška društvu i iskorak ka dostojanstvenom životu. Tako da, eto, birajte proizvode socijalnih preduzeća. Violeta, sa tvoje strane? Evo, na ovoj liniji to je kupovina sa svrhom, to su proizvodi i pokloni sa značenjem koji su neprocenjivi baš zbog toga što nose tu poruku podrške i humanosti za one članove društva kojima je to neophodno. Mislim da meni ne ostaje ništa za kraj nego da vam se zahvalim. Meni je jako inspirativan razgovor, verujem i gledaocima. Dobili smo priliku da čujemo
koja su to preduzeća sa socijalnom misijom u Srbiji, zašto je važno da ih podržimo, da negde u ovom našem brzom svakodnevnom životu malo usporimo, osvrnemo se i pružimo podršku onima koje je to negde najpotrebnija. Dakle, to nije nekakva dodatna kupovina, nekakav dodatan namet. Pričamo o proizvodima koji su nam potrebni, a da oni mogu da budu i sa nekom posebnom porukom i misijom. Vama, gledalcima, se zahvaljujem na pažnji i gledajte nas u sljedećoj epizodi NALED-ovih reformskih priča.